Vidi, kad si žedan, najbolje je da odeš na izvor da piješ čistu vodu. Gde ti je izvor, to ti je tvoja matična religija, u našem slučaju crkva, pravoslavna crkva. Znači, idi u manastir, idi u crkvu, idi na liturgiju, posti, pričešćuj se. A odlično si rekla i primetit ćemo svi da mnoge vračare, gatare, šta ti ja znam, mislim, tu ima milion naziva za njih, puna im je primaća soba, kancelarija, kako god, ikona, kandila. Tu se pali tamjan, tu astralni letač te vodi u letove da ćeš da letiš u astral. Znaš šta je astral? Da. Mislim, ali da objasnimo, to je neki paralelni svet našem, u kojima mi možemo sa astralnim letačem ili sami postavši astralni letač da uzletimo i da sredimo neke stvari koje nas ovde muče. Mislim, gomila nebuloza i demagogija. Ali njima je soba puna ikona